Napravila haos kada je videla da se Zvezdan Slavnić smeje sa Majom Marinković i Anđela Đuričić izletela iz bele kuće uplakana, za njom je krenula Ana Spasojević. Šta je bilo sada na garnituri, pitala je Ana. Meni Maja ništa nije kriva, sad ja sedim na garnituri i ona njemu govori u facu da će se družiti, da ne zna da li će imati odnose, on se smeje, rekla je Anđela. Nju oteri u P materinu, a njemu reci nastavi da se smeješ, rekla je Ana. On mene ne poštuje, ovim plakala je Anđela. Onda završi vezu, ženo, nemoj da praviš gluposti, rekla je Ana.